Ni sam hram, ni freskopisanje bez pomoći najpre ovih ljudi koji žive ovde, ali i institucija koje deluju, srpskih institucija koje deluju na ovom prostoru, u ovome gradu. Tu među nama je i naš predsednik, gospodin Spirić, koji je vaš domaćin, a i naš ujedno, gde zaista svesrdno sa svojim saradnicima pomaže ovaj sveti hram, pa smo, eto, skorije vreme za svetog Dimitrija osveštali jednu velelepnu salu za proslavu hramovne slave i gradske slave ujedno, jer mi to zajednički činimo, zajedno slavimo od kad je krenulo da se slava sveti Dimitrije slavi i kao hramovna i kao gradska slava. Znači, združenim snagama to činimo i uvek delujemo na jedan način zajednički. Crkva i institucije države Srbije su ovde jedno faktički.